Tato, un smrie bono, poco. Možemo i ovako je. Četak. Ima pa još da nije Jelena. I tražim Jelena, malo, malo ti. Ne. Evo se, poslije ću. Ajde bre. Kaže Sanja Marinković, hoće da te pozna, vidi ko je to bog. Da, lepo se. Pozna? Da. Ima da postane mi njen bog. Izvini, frajer. Ja sam rekla, ne znam zelo ko tako je rada, ona je rada da su boga, ja nisam tako da je. Ti ću rekla, si ga volela kao bog. Nije posljedin krompir. Ne znam kako ću raditi. Ne, dobro.